Dobro jutro svima vama koji ste se možda tek sada uključili. Pratite jutarnji program televizije Korona, a ovoga jutra naša gošća, modna dizajnerka i vlogerka Tamara Pavićević. Tamara, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došla. Bolje vas našla. Evo, Tamara, ovako je sam početak, da malo pomenemo tvoje obrazovanje prije svega. Dakle, ti si završila srednju školu u Beogradu za, dakle, modnog dizajnera, tako? Potom dva fakulteta, također je bio smjer za modni dizajn, u pitanju je bio francuski fakultet i Megatrend. Jeste. E sad, ajmo od početka. Kako si zavoljela prosto taj svijet mode i odlučila da to može biti tvoj životni poziv? Pa, ja kad sam baš bila mala, baka me prvo što me naučila da crtam jeste haljine, one sa puf rukavima. Tako se sećam, bili su oni kvadratići, one sveska na kvadratiće. Ja sam srazmerno računala koliko gornji deo treba da mi bude za razliku od donjeg. I prvi, znači nije mi kućica bila crtaš prvi, nego haljina. I tu je vada se počelo, mama i baka su me, moja mama isto imala veliki talent za modu. I tako sam sve zavolila i ja sam znala da ću se ovim baviti. Da, eto vidiš, dakle, djetinjstva si prosto bila upućena na modu. Onda posle kažu do decu, tada se tačno vidi čime će ko da se bavi, ako možda se ne veruje toliko čvrsto, ja sam u to verovala. Evo i ostvarila si. Jesam. Ono što me interesuje, zbog čega dva fakulteta? Pa, francuski fakultet, zato što sam htjela da vidim kako je inostranstvo. I kako je, mislim, to je bio francuski fakultet otvoren u Beogradu, a su bili profesori podučeni od strane Francuza i oni su dolazili i Francuzi su nas ocjenjivali. Prosto sam htjela da vidim, pošto Francuska, Parizko, Pariz je za modu, i htjela sam prvo njega da završim, da vidim. I onda, pošto diploma nije priznata u Srbiji, prosto sam htjela da završim još jedan fakultet, nije mi na odmetu dve diplome i da završim, da, hvala. Završi Megatrend da bi imala diplomu koja je validna u Srbiji. Iako je mod art validan u svijetu, u Srbiji nije. Dobro, a kako je bilo iskustvo sada na tom francuskom fakultetu? Je li bilo nekih razlika u samom učenju, u načinu? Pa možda su Francuzi malo više tražili. Mnogo veći spektar od starijih haljina do modernih i sve, dok se možda na mod artu su se više fokusirali na današnjicu. Dobro. A mod art je francuski fakultet ipak krenuo od početka, kako je moda počela, pa došla do danas. 3 godine je trajao fakultet, prva godina je, što kažem, od najstarije pa do naj... Ono, tako smo učili. Možda su oni malo više tražili i bili su ozbiljniji za te rokove i kad se to završilo na Francuskoj. Ako padneš taj ispit modni dizajn jedan put, nemaš prava na školovanje više. Da, znači rigorozniji su. Rigorozniji su bili i za ocjene i za sve. Nema ono, joj, pa ja sam uplatila školarinu. Uplatila se, ali nema šta na čim si pala. Da. Oni su baš bili surovi. A kako ti je onda, kad te završio, dakle, jedan i drugi fakultet, šta si stekla sa fakulteta? Kako sve znanje? Pa, samo, da kažemo, više sam... Ja sam srednjom školom bila više zadovoljnija. Više je bilo prakse za šivenje. Ko je jedan modni, vrlo bitno, da. Ko je jedan modni kreator, treba se da znaš da se šije. Ja sama, generalno, uglavnom sama šijem. I imam, naravno, jednu ženu koja mi pripomogne kad nešto ne znam. Jer normalno je da sa ovoliko malo godina nemam toliko dovoljno znanje kao neki krojači koji su cijelu život u tome. Tako da... Eto, možda mi je srednja škola bila bolja, zato što je bilo više prakse. Ovdje na fakultetima je opet nešto... Teorija uglavnom, što za modnog kreatora svi danas imamo malo stila i malo mode i svi danas možemo da budemo dizajneri, normalno. Malo od nas dizajnera znaju da šiju. Pogotovo danas poznati dizajneri ne znaju. Istina, da. Ono što je također vrijedno da se pomene jeste da si bila i na Beogradskoj nedelji mode i to do sada 2 puta. Jeste. Ono što me prvo interesuje je li na Beogradskoj nedelji mode je bila tvoja prva revija? Jeste, prva revija ko student je bila ta mini revija sa 3 odvojena izlaza. I to je bila moja prva onako revija, mala, što kažeš, traje minutu je izlaz, a tada sam bila toliko ponosna na samu sebe, ono, ko da mi je ceo svijet da sam osvojila sa ta 3 modela. Mi u najluđem snu nisam mislila da ću sljedeće godine učestvovati kao samostalni dizajner sa cijelom kolekcijom, to je bio veliki korak za mene, ali ja sam kod mladi dizajner to htjela sebi da učinim, normalno tata mi je pomogao u tom da te snove i osvarim. Tako da, ajde da kažem, to su neke dve moje, ono, jedna dražih revija na kojim sam učestvovala. Inspiracija? Kakvi su bili ti odjevni predmeti? Kakve boje? Belo-crno. Klasika. Da, klasika. Ja sam, što kažem, manje i više i sad sam tek počela da ubacujem malo boje, ali bela, crna, siva, to mi je bila ta prva kolekcija. Minimalizam i arhitektura mi je uglavnom
inspiracija zato što sam htjela se upišem i enterijer. I uvek su mi nekako zgrade fascinantne i to jedno uvek, na primjer, uzem. Poslednju kolekciju mi je Pariška opera bila inspiracija, njena fasad. A evo, kada već govorimo o stilu, kakav je tvoj lično stil? Je li isto tako, dakle, manje, više, kako? Isto, manje, više. Meni je uvek bilo i uvek će da ostane nekako... Svoj pečat uvek treba dati. Možda je sad u modi cveće i print i to, ja ću možda da malo nešto provučem svoje, ali ja volim taj jednostavan stil. Ja ga nikad neću menjati zato što sam to ja. Nekako i ljudi kad me vide znaju da će da dođe mir i u belom, mir i u crno. I to je to. I neka boja, nešto ovako da se... I to je to. Pa dobro, vidi, tu smo dosta slične. Tu smo dosta slične, nema neke velike kombinacije sa bojama. Ali ajmo onda jedan savjet ovako mladim, prije svega mladim djevojkama. Evo sad, tokom ovih ljetnjih mjeseci, jer smo svjedoci, dovoljno je samo da centrom grada onako prošetamo po 12 sati kao da je ponoć, jel, ide se negdje u neku diskoteku i onako što više to bolje. I da možda ne treba toliko da se pratiti modni trendovi koliko trebaš neki svoj stil, ili tako? Jeste. Mi smo na fakultetu imali kao svaki početak godine da se isprati trend i to je sve super, ali opet iz tog trenda treba izvući nešto što si ti. Ove godine je bilo moda da biti hipster, svi su postali hipsteri. To prosto ne ide tako. To je ili jesi ili nisi. Ne možeš da menjaš sebe, svoje lično ja i svoj pečat. Kako se menjaju sezone. Kako se menjaju sezone. To nisi ti onda čovjeka. Tako da moj savjet nekako da u svaku modu, svaki trend izvuku nešto i da daju svoj lični pečat. I naravno što sad pogotovo leti... Našmikani na plaži. To je stvarno, dođe mi da priđem devojkama i da kažem zašto to radite svom licu. To toliko šteti licu. Kako da ne. Pogotovo, mislim, dovoljno što sunce šteti. Bez kreme za zaštitu faktora ne treba izaći iz stana. A ne šminku još staviti na sve to. Danas su malo te granice, ja mislim, pomerene i idu do nenormalnih nekih ideja. Da ne znam da im pada to na pamet. I letnje čizme koje stvarno... Su hit svakog ljeta. I dalje ne znam zašto. Vidi, dok ne postanu sandale hit tokom zimskih mjeseci, i to me ne bi čudilo. Imalo je tih na Žabljaku, sam videla devojku u sandalama na minus 50 i ja u čizmama ono u sandalama. To su čari. Rekla sam, sve sam videla sada. Tako je. Ti si, Tamara, tu i odazivaš se kada su pitanje ove humanitarne revije, ćemo pomenuti. Jeste. To je bilo, tri puta sam učestvovala na toj humanitarnoj reviji za Svetski dan borbe protiv SIDE. Učestvovala sam i u humanitarnoj, radila sam print na majici za životinje, zaštitu protiv životinje, za životinje tačnije. Tako da volim te revije, nekako imaju duha. One možda imaju više duha nego ove fashion week-e, oni su tako znaju zašto su došli, sve tako namešteno, sve to. A ove humanitarne revije, svi dođu da budu humani. Tako je, i spontane su. I spontane su, uopšte se ništa, sad nema toliko stresa, pa i da neko padne, i da nešto ovako, to ništa nije, to je sve ono nekako za lepo... Za nešto lepo se radi, pa svi su ono veseli, tako da to su mi isto jedno dražih revije. Ono čemu se još možeš pohvaliti jeste i saradnja sa poznatima. Jeste. Tu te prvo moram pitati kakva je saradnja, kakvi su poznati, jeste li zahtjevni? Joj, nisu. Stvarno, ja sam, mene je prva osoba koja me kontaktirala je Milica Pavlović. I tada sam bila, joj, sad će to, ja nju kad sam upoznala, ja sam imala osjećaj da mi najbolja drugarica. Ljudi im pomisle, znaš, ono ti su poznati. Da, imaš možda i neku predrasudu ili nešto, da. Da, uglavnom za poznati. Ali ja, hvala Bogu, do sada sa kome god sam sarađivala, sam imala divnu saradnju i sa Sekom Aleksić i sa Sarom Jovanović. Sara Jovanović kada je došla, bez strunke šminke, ja sam mislila, jer ovom postoji ovakva lepota, ona je prelepa, prelepa. I one su, svi su tako, mislim, kad su normalni ljudi, onda je normalna i saradnja, predivna tačna je saradnja. Evo, ajde da malo pričamo i o modi, onim našim ženskim temama, jel? Šta je popularno, eto, ovoga ljeta kada je garderobu u pitanju? Cvetni printovi, ja mislim da su nam svima... Poklonjeni smo sa cvetnim printovima. Kaže, moja sestra nisu voli jednostavno, kaže, kupila sam cvetni print, ne znam šta mi je. To je već onako uticaj malo. Uticaj, rekuciti sredine, normalno. Ali i ti cvetni printovi, malo više boje, zato što opet leto je i plise je u modi, zato što je lepršav, lep i leti nekako treba pratiti da je trend onako vetar u kosi, kosa da bude prirodna, što prirodnije, što manje šminke, neke bebe kremice, nikako puder, to što mi sad imamo možda puder, to je zato što smo na televiziji razvita. Tako da bi reflektore imamo potpuno opravdanje za to. Ali leti stvarno što manje na neki sjaj, prirodne obrove, trepavice. Ja, na primjer, leti volim da stavim na dogradnju veštački trepavica, jer ne treba mi maskara da mi se ne razlije to. Izgledate prirodno, lepo i to je meni neki... I svježe, što nekako najbitnije. I highlighter, normalno.
Pored toga što si modna dizajnerka, ti si i vlogerka. Yes. Ajmo sad tim redom. Kako je došlo do toga? Imaš svoj kanal na YouTube-u? Jeste. Sasvim slučajno. Zato što je Instagram nekako krenuo sam da raste i dosta pitanja sam tamo dobila. Kako ovo, kako ovo, kako ovo. Ja stvarno volim svima njima da odgovorim pojedinačno zato što sam tu da savjetujem ljude i za modu i za šminku i za život. Generalno volim nekada dan, nekad me pitaju za ljubavne probleme. Ali krenula sam neko zašto bi pojedinačno odgovarala daj da počne da snimam. Mislim da mogu da to uradim i sama sam sve, rasvetu kupila, kameru kupila. Prvi video koji sam snimila bio prilično katastrofa. A dobro. I onda sam ako, ovo nije u svijetu ovako, ja ću da radim onako kako je u svijetu. Vidim da to može mnogo bolje da bude. I sve sam to pripremila sama, naučila da editujem sama sve. I tako je krenulo. I uzelo svog maha. Ja sam prvi video koji sam objavila, ja sam mislila neću imati ni 20 pregleda. Ja sam za prvu noć imala skoro 2000 pregleda, što je za početnika, da kažemo, mnogo. Sjajno, da. I evo sada godinu i dva mjeseca kasnije imam skoro 14.000 subscribera i preko milion pregleda ukupno na YouTube-u. Šta ti pišu najčešće? Šta ih zanima? Da li ti nekad daju neki savjet da probaš možda neku šminku pa da vidimo kako to izgleda? Da, pa pitaju me da li možda snimiš ovo, da bi, na, ko, izašla nova paleta, možeš i da je probaš, da vidiš da snimiš. Mm-hmm. Onda ja naravno ili odem da kupim ili ako imam snimim. Najviše mi traže neki, ja se našminkom, slikam, ja nikom molim te kako si to uradila, snimi to. Uglavnom, da kažemo, te traži. Mm-hmm. Dobro, kada je šminka u pitanju, bez obzira što naravno tu si i pratiš šta je se moderno u svijetu, ipak za ljeto što manje to bolje. Zato da. Što sami pocrnimo nekako, da li se sunčali ili ne, izađete u grad, malo ćete dobiti boje i koža nekako diše lijepo i sija i mm-hmm. to je leto nekako. Greota je stavljati veliku količinu šminke leto i na lice. Ja upravo sad gledam snimak, dakle ovdje jedan od tvojih snimaka, to mogu da vide i naši dakle, gledaoci. Da. Ti fino se sa njima ispričaš, oni ti šalju komentare, da, pišu. Da, i lijepo neka se rava društvo. Ja kažem, mi se družimo na ovom YouTube, volim da odgovaram na komentare, mm-hmm. oni odvoje vrijeme za mene, ja za njih i onda... A koliko puta nedeljno snimaš ovako ove... Ja radim se posjećaju. Uh-huh. Ja ne volim te planirane. Sad ću utorak dobljeni, sad ću četvrtak. Prosto se desi da utorak mi nije dan i da ne mogu da sedem na kameru i ne znam da progovorim. A onda opet u sredu ujutru se probudim u 9 i kažem sad ću snimam video. Tako kad mi dođe i da, ja snimim. Da, osjećaj sam. Da. Koji su planovi? Planovi su da otvorim svoj sada modni atelje uh-huh. ili showroom i da u njemu bude naravno mode najviše i da bude... I da krene malo YouTube kanal, malo na ozbiljnijem nivou i za modu, i za šminku, i za vlogove, zato što tada tako te najbolje ljudi upoznaju. Tako da to mi je neki plan, da sve to nekako spojim i da na mom kanalu se vidi život jednog dizajnera, kako dolazi do ideje, da se inspiriše ljudi da rade. Volim da treniram isto i da pokažem malo deci, pošto mala deca nas uglavno gledaju od 18 pa nadalje. Da... Dobro. Da inspirišem da je fizička aktivnost, da je školovanje veoma bitno, da je porodica veoma bitna, da pokažemo onako kakvu mi tradiciju u Srbiji i Crnoj Gori imamo. Tako i da, i koje su to prave neke vrijednosti. I evo kad si već pomenula i djecu i mlade, čisto da se, to mi uvijek apelujemo i ovdje u jutarnjem programu, da nije sve u mobilnim telefonima, kompjuterima, tabletima i tako dalje, već da se onako malo i fizički aktiviraju. No, ne mora to biti profesionalno, nikako. Ali dosta samo onako i rekreativno. Da. Ili odbojka ili šta god da se uradi, to je veoma zdravo. Danas ljudi svi su sede, svi, ništa se nekako, baš u teretanu osvada da se samo trči, to je strašno, strašno dobro mm-hmm. za tijelo. Tako za je. Ali u ovo još moram pitati, jesi radi možda na nekoj kolekciji sada, nešto pripremaš? Pa pripremam u sklopu otvaranja studija, želim da imam novu kolekciju koju mm-hmm. sam započela i koja je malo sad stala na pauzu zbog matura i svega toga, nisam prosto mogla da postignem sve. Mm-hmm. Tako da u sklopu otvaranja novog studija planiram da prikažem i novu kolekciju. To nas dakle sve očekuje. Sad tačno da. Kad? Nisi još... Od septembra, pa sad odlučujem još lokaciju i to uh-huh. planujem. Ali opomenula si i mature. Kako je bilo taj period? Šta su uglavnom djevojke tražile? Uglavnom prvo mene pitaju šta bi ti, uh-huh. ali ja onda prosto volim da upoznam tu osobu sa kojom radim, da. Zato što ono što bi ja neko ne bi. Tako je. I uvek volim da upoznam tu osobu i ona mi, na primjer, nekad mi pošalju sliku, ja bi nešto ovako, ja je nacrtam tako, ali opet nacrtam i kako ja mislim da bi to trebalo. I uglavnom su se 90% odlučile za ovo što sam ja nacrtala, jer prosto razmišljam o svemu i da bude udobno i da bude lijepo, da ide ne može svaka haljina na svaku... Djevojku, tačno. Da, djevojku. To da. I ne volim da radim to pošalju.
šablonu, kombinezu što Milica Pavlović nosila, kupila ga jedna devojka bila i tražili su mi još 15 puta taj kombinezu, da sam rekla, to je devojka jedna unikatna za svoju opsolvensku nosila, da uradim još 50, nije u redu prema devojci. Da. Volim da uradim unikate. Ali ovo što si pomenula, koliko je bitno da ti garderoba bude udobna? Jo, dakle, da se ništa ne stiska, da ništa nije onako utegnuto, nego da se prosto lijepo opušteno osjećaš. Normalno, kad znaš da će da provedeš 2-3 sata, najde, ajde, to je možda da se izdrži. Da istrpiš nekako. Da se istrpi, ali kad znaš da si matura, svadba i to, ti si ceo dan u tome. Prosto raspoloženje se onda menja. Najbitnije je da se ti osjećaš normalno lepo i udobno i da imaš pokretnu, normalno za modu se treba trpeti i uvek kažu što je bolja moda, to je neudobnije. Nažalost, tako je. Tako je, ali ja opet volim da malo to, da kažem, provučem malo udobnost, zato što znam po sebi, uhvati me nervoza, kad me nešto stiska, pa mi ovde, pa... Tačno ono što ti utiče na raspoloženje, ono što ne bi sebi, ne bi ni mušterijama. I po materijale, kad gledam, meni su profesori, kaže, ti nikad nećeš imati profita, kako, zbog toga, ja sam rekla, ja neću da radim nešto što ne valja, ja što ne bi na sebe, ne bi na mušteriju. A materijale, dakle nabavljaš? Ima radnje u Beogradu od koje kupujem, oni su iz Saudijske Arabije uvode materijale, pa kod njih uzimam, zato što su im provereni i sigurni. Ali imaš neki materijal sa kojim posebno onako voliš da radiš, koji nije baš prezahtjevan, jel? Žoržet mi je omiljen, on je po meni najbolji materijal, zato što je jednostavan, a lep, ima raznih normalna variacija boja, a lepo pada i prati liniju tijela, ne odcrtava ništa i ne gužva se. Pantalone volim, na primjer, da radim. Ne gužva se? Ne gužva se, kad ustanete, ono kad vidim zgužvano, ono iz noge, nogavice i sve, ja od toga ludim i onda Žoržet, našla sam da mi to savršeno. Da, ali evo, sad mi nekako palo na pamet dok ovako pričamo. Da. Jesi imala možda nekih zahtjeva i za vjenčanice od nekih? Jesam od jedne, ali na kraju se nismo, da kažemo, sporazumela. Ali... Je li zahtjevna radna večanica? Radna večanica zahtjeva i dosta vremena, i dosta proba, i dosta... Malo je to opet drugačije. Ne bi rekla... shvatila sam da možda i ne bi možda... Neke jednostavnije venčanice sam radila i to sam ono jednostavna, ali one baš velike, princese... Pompezne, da. To ipak prepuštam drugima, to je ono, jednostavnije venčanice radim i to sam već radila. A što vodiš da kreiraš? Haljine, duge, kratke, pantalone? Pantalone i kombinezone, to su mi, meni su kombinezone, ja kažem, haljine volim stvarno. Da, elegantne su. Elegantne su i sve, ali kombinezone se meni nekako vraćaju u modu, zato što žene u pantalonama meni izgleda 100 puta bolje nego haljini. Dobra cipela, dobra pantalona i tašna i to je to i ne treba ti više ništa. Ja imam pantalone, ove su naprimjer moje pantalone, ja samo menjam majicu, promenim sako i sako je moj isto. Svaka čast. I tako, volim te pantalone, meni žena izgleda baš super u njih. Da, ali evo kada već pomenjamo taj izgled i kako žene izgledaju, koliko je nekad bitno taj stav kako nešto nosiš. To je vrlo bitno. Jeste, možeš kesu da staviš na sebe ako se ti osjećaš da to je to. Tako je. To je ono da ne pratimo modne trendove, već da prosto kupujemo ono što smatramo da će nama lijepo da stoji i da ćeš da se tome osjećaš prijatno. Jeste, pa ništa nije lepše nego samopouzdanje jedne žene. Tako je, tako je. Možeš da bučeš šta god, ali samopouzdanje je bitno, ne kažem arogantnost, nego samo samopouzdanje, da držiš do sebe i da si dama. Tako je, i da nosiš ono prosto se na tebi. Ne tebe to da nosi, već ti nekako da iznaš kako treba. Tamara, hvala ti puno na ovom predivnom, onako opuštenom razgovoru, kao da sam bila negdje na nekoj kafi. Da, hvala vam, kafa. Hvala ti puno. Hvala vam puno. Puno uspjeha želimo u daljem radu, što više tih pratilaca na YouTube-u i da ubrzo bude taj modni atelje, pa se onda ponovo družimo. Hvala vam puno na gostovanje. Hvala puno. Mi pravimo kratku muzičku pauzu, nakon toga ostale priče i teme koje smo ovog jutra za vas pripremili.